Predsednik Saveta mesne zajednice sela Poljska Ržana Saša Ćirić kaže da je ovo značajna infrastrukturna investicija za oko 2000 meštana ovog sela. Asfaltiranje mnogo znači svima. Mi smo, kao što znate, imali sukcesivno rad u Donjoj mahali, centru, Sokolovoj mahali, a evo i sada se privodi kraju do asfaltiranje u Gornjoj mahali. Samim tim se radi jedan kompletan asfalt u selu, ostaje još par sokaka koji se nadam da će u narednim periodima biti završeni. Ovom prilikom mogu da izrazim zahvalnost meštana lokalnoj samoupravi na odvojenim sredstvima iz budžeta i na sagledavanju situacije u selu i radi boljih uslova života. Gradonačelnik Vasić kaže da su i ove godine planirani radovi realizovani u ovom selu. Sva veća sela na kružnom putu imaju uređenu infrastrukturu i dobre uslove za život. Pre asfaltiranja zamenjena je i vodovodna i kanalizaciona mreža. Pre ovog asfaltiranja promenjena je vodovodna mreža za gornji deo sela, negde oko 1400 metara vodovodne mreže, vrednosti 8 miliona dinara. I sada, kao što ste i vi videli, asfaltira se u potpunosti ono što mene raduje celom širinom. Dakle, bit će to kvalitetan kolovoz, vrednost radova je negde oko 12 miliona dinara. Ja želim da se zahvalim i mesnoj zajednici i ljudima. Zaista smo, mislim, dobro sarađivali i puno toga, mnogo toga uradili u Poljskoj Ržani. Najveća stvar je to što smo uveli kanalizaciju pre nekoliko godina, što smo promenili kompletnu vodovodnu mrežu, dakle ne samo glavne vodove, nego i priključke ka kućama, i što smo od ulaza u selo, odnosno od skretanja za Poljsku Ržanu iz grada, pa sve do izlaska za selo Trnjanu, potpuno preasfaltirali kolovoz. Direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov kaže da će kompletni radovi u selu Poljska Ržana biti završeni do kraja naredne nedelje. Što se tiče radova u Poljskoj Ržani, krenulo se negde krajem prošle nedelje. Ono što je rađeno prethodnih dana jeste podizanje šahti na projektovanu kotu, zatim krpljeni su vodovodni prekopi, juče je rađen nulti sloj azlata i danas se ovaj završni sloj. Očekujemo da do kraja današnjeg dana se završi samo asfaltiranje. Ono što predstoji narednih dana i verovatno tokom sledeće nedelje biće uređenje ovih boksova za kontenere, autobuskih stajališta, uređenje bankine, radit će se još jedan sokak koji izlaze na glavnu ulicu negde oko stotinak metara, tako da očekujemo da do kraja naredne nedelje u potpunosti radovi budu završeni. U narednom periodu planirano je asfaltiranje puta u selu Izvor, gde će takođe biti zamenjena vodovodna i kanalizaciona mreža. Na proleće je u planu zamena kanalizacione mreže i asfaltiranje glavne ulice u Krupcu, gde je do sada urađena vodovodna mreža i malo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i uloženo je oko 20 miliona dinara.